E, evo Igor, eto. Znam ovog ćelavog indijanca. Gde je golub? Gde su afine su pare? Golub ti je poručio da još jednom razmisliš o svemu. Daj nam kola, pali i sve okej. Okay. Šta je to? To može da dobije za džabe. A pravi će dobije kad mi da 100 soma i vrati Sofiju. A sad zove goluba, recimo dođe ovamo, inače ja parim za Novi Pazar i Kosovo. E, aj se ne zajebavamo, brate, nego da rešimo ovo. Si stvarno misli da će golub da ti dođe na noge, jel? Ako hoćeš te pare, tu tvoju kurvetinu, moraš nama. Zove bre goluba i recimo da dođe ovamo, odmah. Brate, ko je tebi kurac danas, jel? Aj, čuti više. Hoćeš zovem goluba i to da mu kažem. Slobodno. Ali od reči do reči. Slušaj, brate, slušaj ti. Sad te opet dođu. Uzit ćeš pare, Sofiju i pališ. A ja ću visam kako je kako ne. Koga ćeš, brate, da isevaš? Njega, što? Si ti normalan, jebote. Što odlaze? Što odlaze u pičku materinu, a? Al, brate, bit će neko sranje 100%. Stay alive. I know it's hard. Pressure.